Vidi, molim te, kakvi su mi nalazi, ma nema od onog mog, mi se skače, skače. Bilirubin, 23. Gvožđe, 5. Anemija. Pa pusti ženu da pročita. Gvožđe? Gvožđe, 5. Trigliceridi, 11. Šećer? Šećer, 7, komšije. I da vidimo, poslednji broj je broj 8. Pije lekove. Loto. Nikad se ne zna. Izvinite. Sestro, da li može komšinica preko reda? Uplata za loto je do 19 sati.